Jan, kakvi su utisci posle ove utakmice? Ne znam, mislim. Imali smo utakmicu, ali pala nam koncentracija u najvažnijim momentima, tako da to je odlučila utakmicu. Pa jeste, dvije sekunde nas je dijelilo od pobjede, šta je radio, mislim. U ovom trenutku je najteže govoriti o svemu tome, šta se dešavalo u zadnjih par minuta, ali mislim da taj produžetak opet priča za sebe, jer izborili smo ga i pored svega što se dešavalo na terenu, i pored nekih sumnjivih odluka, i pored uopšte pored, ne znam šta bi rekao, stvarno, ponestaje mi riječi da bilo šta kažem, ali mislim da smo opet napravili veliki uspjeh, s obzirom da smo došli da igramo taj Final Four i zaslužili da budemo ovde. Sad što večeras nismo pobjedili, to eto, jednostavno možda trenutak pad, mali pad koncentracije, trenutak slabosti, ne znam šta bi rekao. Žao nam je, ali u svakom slučaju šta se radi, neko je morao pobjediti, neko mora da izgubi. Sad mi je teško, sigurno, ali ipak sezona više nego uspešna, generalno. Pa jeste, šta da radimo, mislim, sve naravno je teško, ali... Ajde! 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 Ajde!